Pozdrav ljudi čudovišta, dobrodošli u moj novi video. I ljudi, danas ću igrati futbal sa vama, naravno ko je u klanu. Inače, pre početka klipa obavezno razvalite taj subscribe button i naravno like button, da što pre dođemo do 1000 suba. I da barem skupimo nekih 20 lajkova na ovom klipu ako možemo, ali ja znam da mi to možemo. Da dođemo do 1000 suba i onda možda dobijemo, možda potražim nekog sponzora, tako da ako dobijemo nešto možda i dam na giveaway. Znači evo, obavezno uđite u klan, klan dosta napreduje. Da evo sad ću da pozdravim. I vidite ovdje imam malo Brawl boxova, to ću otvoriti u sljedećoj epizodi, tako da obavezno pogledajte sljedeću epizodu, ona izlazi sutra. Biće Brawl box opening. Evo, pozdrav za Iggy Igox, pozdrav za Martina. Sad ću naravno da vas invitujem pa ćemo da igramo svi zajedno. Evo ljudi, sad ćemo da krenemo u battle, ja sam ready. U prošlim klipovima sam pričao ono da pišete mitove, ali provalio sam da je to dosta teško. Bukvalno, ili u Brawl Starsu nema mitova, mislim dobro nema toliko. Ili su neki mitovi koji ne mogu da se testiraju. Malo je teško da se snimi to. Sad ću da se skoncentrišem da povedimo malo. Imam multi inače. Znači obavezno pogledajte isto i prošlu epizodu ako niste. I nadam se da vam se sviđa novi intro i outro. Obavezno pogledajte outro ako niste, dosta je dobar, barem po meni. Inače Franka Kanteru je ok, ne. Za koliko da nam daju gol ljudi? Brzo dobijemo ovog, ok, nice. Gladno mi je 4 HP ostalo. Franka Kantero je El Primo, tako da to sam želeo da kažem, ali sam zabagovao bukvalno. I evo, dali su nam go, nažalost, ali nema veze. Ne koncentrišem se toliko, ne koncentrišem se toliko na battle, koliko zabagovao sam. Ok, evo, ubit ćemo El Primo. Počeo sam da pričam Franka Kanteru, El Primo i Barley. Moram da se potrudim da dam go. Tačnije svi mi. Evo, morat ću da ultujem da bi srušio ovu ogradu, da sljedeći put damo go. Ok, nema veze. Ne, dali su nam drugi go. Nema veze ljudi. Evo još neko se javio, Luka Killer 02, tako da pozdrav za njega. Izaći ću sada pa ću da igram sa nekim drugim da bude pošteno. Obavezno razvalite subscribe button ako niste, zato što ono, želio bi da se malo potrudim da što pre stignemo do... Inače ono, nemam pojma ni ja, valjda ćemo da stignemo, ne znam, za mjesec dana možda, ne znam. Ok, ovo je lik AFK. Nije loša nita za ovaj mod. Ok, sad moramo da rašujemo. Ok, Bull, nadam se da će da sruši ovo sa ultom. Njihovo ovo barikadu, ovo ispred gola. Ne znam kako da kažem ljudi, nešto sam zabagovao u današnjoj epizodi, ne znam nija zašto. Ok, nice. Ubio sam ga, ok, nisam ja, nego je Colt. Ne, za malo da me ne ubije. Inače, malo mi je smoran ovaj mod, ne znam ja zašto. Ne znam, ljudi, odavno nismo otključali novog Brawlera, zadnji put smo otključali Franka. Naravno, imate klip na kanalu kad sam otključao Franka, koliko sam se hajpovao bukvalno. Zato i čuvam sve čestove, to jest ove Brawl boxove za klip. I onda možda dobijemo u klipu ovako ako otvaramo da, ok, nice, dali su gol, nice, bravo Luka. Ok, trenutno 1-0, tako da moramo da se poboljšamo. Ako nešto čujete, to je zato što grmi napolju, tako da to je to, ali ne znam, vjerojatno ne čujete. Ok, bacit ću njemu, fail, nema veze. Ovaj Barley je toliko smoran čempion, da ne znam. Mislim, dobro, možda ga neko voli, ali malo je smoran, iskreno. Tačno malo onog smara čempiona, ako me razumete. Ako me razumete, što bi rekao baka prase. Znači one mitove što sam rekao, nemojte džabe da pišete, jer ono, nemam pojma. Nekako je mnogo teško, ili nema mitova bukvalno nikakvih u Brawl Starsu. A i ono nekako, ne znam, ili su mitovi previše, ne znam, nekako da kažem glupi, zato što ono, ne možete to da se testirate, a nemam skin da snimam ono duo. Mislim, možda bi našao nekog, ali to je malo teško da se testira, recimo, tako da ono. Ok, moramo sada se defamo još 10 sekundi da pobedimo. Ok, nice, 1-0, ja mislim da ćemo da pobedimo, nice. Beži. Dobro, nema veze, pobedili smo ljudi. Tako da, nice, 1-0 za nas, sad neću više da igram ovaj futbal. Ok, nice, evo 5 trofeja, fali mi još 8 da pređem na level
na rank 12, ne, da, 12, tako da hvala na gameu, ajde igrat ću Franka kao i uvek, kao i svakoj epizodi, inače pišite me naravno koji mod najviše volite da gledate i kog čempiona najviše volite, to jest brawlera kog najviše volite da igram. Ok, nice, evo ga Bu. On se otključava na 3000 trofeja, bukvalno nekako je Dynamite bolji, a on se otključava na 2k trofeja, a on na 3, a meni je Dynamite bolji, puno bolji, barem po meni. Ne, ljudi, koji outplay, bravo, ovaj Bull je dobar je, outplayovao me je, zabagovao sam. Nisam znao da možete pokupiti, ok, ubit će me, da. Bull counterao je isto Franka, ako niste znali. Mislim, ono bukvalno je previše OP ako mu dođete, to jest ako dođete do njega. Evo igrat ću Haste 1, uzet ću, sad ću da uzem Broka, znači ne znam da li volite da igram Broka, verovatno volite pošto on je zanimljiv nekako. Ok ljudi, desio mi se neki bug tako da sam morao da isječem klip, ne znam ni ja šta je bilo, ali nije ni važno. Ok, ubio sam Franka, nice. Inače ja mislim da ovaj, kako se zove, Brok ima najveći range, ok, koji lucky shot, bukvalno. Mislim da Brok ima najveći range u igri, ali nisam siguran, nemojte da me držite za reč. Ok, Frank može iz 2 shota da me ubije. Ok, ubit će ga Poco, nadam se. Idem da pokušam da ultam u njihovu bazu, naravno. Ok, ne, sad ću da pokušam. Ok, nice, ubio ga je Rico. Ne, ljudi, slučajno sam se okrenuo. Ne, ljudi, za malo da ga ubijem, tačnije ono da ga je pogodio Rico još neki put, možda bi ga i ubili. Inače, ne znam, nešto danas mi se ne, mislim slima mi se, nego mi je malo čudno, tako da ako sam smoren, sorry, malo mi je, nekako mi je, ne znam ja, nešto mi se, tačnije nije da mi se ne snima, skoro im je full ovaj chest, da kažem, tako da možda i izgubimo, verovatno. Ok, evo ga, tu je, ništa nije važno. Moram da bežim, nice ult ovaj Poco, dobar ulti. Opa, dobro, pogodio sam ga uglavnom, to je nešto. Ništa, moram da ultam. Nećemo da stignemo, da, nema veze. To jest ne da nema veze, nego nećemo da stignemo. Tako da, ono nema veze, uglavnom ne znam nija koliko snimam da ne bude previše duga epizoda, verovatno snimam dosta, 10 minuta sigurno. Tako da, znači, obavezno razvalite taj subscribe button da bi što pre došli do 1000 suba, ok, double kill, da bi što pre došli do 1000 suba i like naravno stavite, zato što ako dođemo do 1000 suba možda dobijemo nekog sponzora i onda mi oni nešto daju. Ne znam, ali to je mnogo teško sad ovdje kod nas na Balkanu dobijete sponzora, mnogo je to teško, zato što ono niko neće, evo neki lik random je ušao, vjerovatno nije odavde, tako da evo pozdrav za njega. Tako da ono, vjerovatno ovdje na Balkanu je dosta teško da dobijete sponzora, zato što oni nemaju nikakvu korist od vas, bukvalno, mali ste youtuberi i onda ne dovodite im nove ljude na sajt, tako da nemate koristi, to jest, moglo je pre 2-3 godine, ali ono, to je sada mnogo teško, tako da neću više da dužim, obavezno ostavite like i subscribe da što pre dođemo do 1000 suba. I znači ono, hvala na gledanju svim ljudima i čudovištima, ostavite like i subscribe. Pozdrav!